Chojme je chrání, jo. Garfilde, znam da ti se ovo neće dopasti, ali Liz insistira da izgubiš 5 kila. Zato ti propisujemo dijetu od šargarepe i zelene salate. Pre nego što bilo šta kažeš ili poludiš što ne dobiješ testeninu, molim te, shvati da je ovo za tvoje dobro. Razumeš? Nećeš da se opireš, ukradeš frižider ili nešto slično? O, odlično! Idem da ti donesem niskokalorični prijeliv. Savršeno. Stiže za 9 sekundi. Garfilde, zadivljen sam kako dobro ovo podnosiš. Mislim da ti dugujem izvinjenje. Samo nastavi tako da se hraniš, Garfilde, i ubrzo ćeš izgubiti 5 kila. Treba ti salveta, odoh da ti je donesem. U pravi čas. Kineska klopa stiže za 11 sekundi. Ne, nije smršao od poslednjeg pregleda. Zapravo, ugojio se još kilo i po. Nije moguće. Stavio sam ga na strogu dijetu. Johnny, za njegovo dobro moraš da ga sprečiš da toliko jede. Ne mogu stalno da ga nadgledam. Moram da radim. Pa, Johnny, možda imam pravo rešenje. Pronalazač sa debelom mačkom ga je izmislio. Zove se motorizovan mijau monitor. Motorizovani mijau monitor? Kako funkcioniše? Pokazat ću ti. Ova ogrlica se zaključava. Daću ti ključ kako bi je skinuo kad Garfield izgubi 5 kilograma. U njoj se nalazi uređaj za praćenje. Gde god Garfield krene, robot će ga pratiti. Uperiti kameru na njega i slati signal nazad tebi. Ovo je neverovatno, Liz. Mogu da sedim za kompjuterom kod kuće i pazim na Garfielda bez obzira gde ide i šta jede. Možeš da ga pozajmiš i daću ti dodatnu ogrlicu za svaki slučaj. Ovo nije fair. To je povreda privatnosti. To je špioniranje. Hoću advokata. Hoću advokata po imenu Tom. Nemate prava da... Aha. Šta to držiš u ruci, Garfielde? Da čujem kakvo opravdanje imaš. Hoćeš Liz? Izlaziš napolje, Garfielde. Zapamti da si još na dijeti. I ne smeš ništa da jedeš. Ni mrva neće preći ove usne. U redu, lažem. Ne smete da lažeš kad je krajnje nužda. A to što ne mogu da jedem između obroka, ako to nije nužda, onda ne znam šta je. Vitova slasna pizza. Nisam je okusio. Sigurno dobrih 6 časova. Ali bit će mi potrebna maska. Vratit ću odelo za 5 minuta ili 10 kriški, šta god da se prvo desi. Mamma mia, narandžasta uzbuna po imenu Garfield! Zaštitite pice! Garfield? Gde je taj zgodni mačak? Gde? Tu je. Garfielde, ako ne želiš da pozovem Johna, obećaj da mi nećeš čapnuti ni jednu picu. Tako mi poštenja zvezde popularnog crtača obećavam. Odlično. Ti hladnjača testerina, ne valja li u ti mačku? Nisam obećao da neću uzeti lazanje. Ti proždrljivče mozarele. Uzeo je samo 8. To nije tako loše. Prošle nedelje je uzeo 17 i galon sladoleda. Savršeno mesto za jelo najsavršenije klope na svetu. Garfielde, razočaran sam. Uspeo sam da uzmem samo 8. Treba da se držiš svoje dijete. Ako pojedeš te lazanje... U redu, u redu. Ne moram da slušam jeftine pretnje. Znam da su jeftine i znam da su pretnje. Šta
to radiš? Moja lazanja? Šta je fali? Odjednom ti Vitova lazanja nije dovoljno dobra? Šta to radiš? U velikoj sam nevolji. E, samo jedna mačka neće da je jede. Ali ta mačka jede sve. Ako on neće da jede, onda niko neće hteti. Moram da promenim recept. Na svetu postoje krofne i sendviči sa svinjetinom i prženi škampi veličine kita. Ali ako John vidi da jedem nešto od toga... Morat ću da se postaram da me ne vidi kako jedem. Navežbah se za čitavu godinu, možda i za sledeću, ali uspelo je. Nigde ne vidim onaj motorizovani mijau monitor. Po jedno od svega. Ne, neka bude duplo. Zamislite, John misli da ona gvožđurija može... Čuvaj ih na ledu za mene. Garfilde! Poješću ovo ovde gde ne može da me vidi. Čak i da me je onaj robot pratio od ovde, ne može da me snimi i pošalje video John. Suviše mračno. Ne vredi, nikad neću povećenom robotu. Pa, bar je ovo spalo. Bez nje onaj motorizovani mijau monitor neće moći da me prati. Stani malo. John ima još jednu. Ako ovu bacim, stavit će mi onu drugu. Sigurno postoji način da ga ubedim da se ratosilja te mašine. Mislim da sam ga otkrio. Sjajno funkcioniše, Liz. Mogu da sedim kod kuće i pazim da Garfield ništa ne jede između obroka. To je za njegovo dobro, ali sigurno sam da nije srećan mačak. Ni najmanje. Izgleda da je otišao dole do Luke. Kakva agonija, kakav očaj, kakav očaj i agonija. Jesam li pomenuo jad? Kakav očaj, agonija, jad. Sati bez lazanje, dani bez prasećih kotleta i krskavih rezanaca. Kako John može ovo da mi radi? Izgleda prilično uznemireno što mu uskraćujem omiljenu hranu. Znaš, Garfielda, to je samo gluma da izvuče tvoje sažaljenje. Ovo ne liči na glumu. Šta sad radi? On ide ka pristaništu. Tamo se nalazi prekookeanski brod, i to veliki. Liz, izgleda da se osvrće poslednji put oko sebe. Kao da odlazi. Nemoj da padaš na to, Johne. Liz, ukrcava se na brod. Liz, na brodu je. Garfield odlazi. Ide u neku drugu zemlju. Moram da ga zaustavim. Johne? Johne! Bolje da se iskrcam pre nego što krene. John bi trebalo da stigne za oko 15 minuta. 10 ako uhvati zeleni talas. Moram da stignem na vreme, prosto moram. Kako to mislite, već je otplovio? Moj mačor je na njemu, vratite ga! Izvinite, ali taj brod je na putu ka Tokiju. Tokio? Uvek je voleo lososu terijaki sosu. Zaista je to uradio Liz. Garfield je otišao u Tokio. Verovatno ga više nikad neću videti. Ne mogu da ti opišem koliko će mi nedostajati. Naravno da možeš. Pokušaj. Dune, zaista mi je žao kako je ovo ispalo. Ako želiš da otkažeš večeru večeras... Ne. Moram da skrenem misli sa mog debelog, krznenog prijatelja. Dao bih sve da opet mogu da ga vidim. Ne bih ga terao na dijetu, dao bih mu sve što poželi. Šta kažeš na krofne iz Dave-ovog autorestorana? Želiš krofne, Garfielde? Naravno. Znaš, Liz, kad bi se samo vratio iz Tokija, ja bih... Garfielde! Nisi otišao u Tokio! Kako si me uplašio? Znaš šta bi trebalo da uradim? Trebalo bi... Ja ti kupim krofne. A na putu do kuće bismo mogli da svratimo kod Vite na picu i u Irvov tako restoran. Izgleda da im...
imaš dovoljno hrane da izdržiš dok sam sa Liz na večeri. Vratit ću se oko 10. Dobro, vidimo se kasnije. Zdravo, kuca. Ej, dođi, gledat ćemo moj novi omiljeni šou. Pokušao sam da ga natiram da smrša Liz. Zaista sam pokušao, ali on je prosto Garfield. Znam, mogu i da dobijem još vode, Johne? Naravno, ne dozvoli da ti sipam. Ups, samo da obrišem. Izvini. Izvini opet. Jesi li videla gde je moja šnicla nestala? Oh, Johne, polio si me kečapom. Ovo je sjajno. Bolji kečap nego Senf kao prošlog puta. Obožavam da gledam Johna na sudaru. Od toga nema bolje komedije. Gladan si, odi. Onda bolje idi po hranu.